Pozdrav! Drago nam je da ste ponovo odlučili unaprediti svoju galaksiju uma. Ovog puta smo za vas pripremili citate jedne od najbitnijih persona na temu stoicizma. Ova persona je niko drugi nego Sokrat. Sokrat, drevni grčki filozof, živeo je između 469. i 399. godine pre nove ere u Atini. Poznat po svojoj dubokoj mudrosti i metodi postavljanja pitanja, Sokrat se smatra začetnikom zapadne filozofije. Iako nikada nije zabeležio svoje misli u pisanju, njegova filozofska ideja da znam da ništa ne znam snažno je uticala na razvoj filozofije, etike i metode razmišljanja. Sokratova metoda dijaloga i postavljanje pitanja, poznata kao Sokratska metoda, i dan danas se koristi kako bi se istraživala dublja znanja i razumela istina. Njegova filozofija fokusirala se na vrline, moral i ispravno postupanje, čineći ga jednim od najuticajnijih filozofa u istoriji filozofije. Bez daljeg odugovlačenja, hajde da počnemo. Nemati znanja i ne tražiti ga je bolest duše. Nemogućnost da priznamo sopstvenu nejasnoću vodi do velikih zabluda. Najveći trijumf je pobediti samog sebe. Jedina prava mudrost je u shvatanju da ništa ne znamo. Da znamo šta je pravo, ali to ne činimo, jednako je kao i da ne znamo. Nečinjenje zla je svakako najbolje delo. Pametan čovek zna da ne zna ništa, a budala misli da sve zna. Mudar čovek je onaj koji zna šta je dobro i pravilno. Ne pitaj sebe koliko imaš, već koliko daješ. Zbogom, Kriton, dugujem jedan petak eskapeti. Što više znam, to shvatam da ništa ne znam. Mudrac ne tvrdi da zna, nego postavlja pitanja. Zloupotreba moći ubija mudrost. Ništa ne znam, osim toga da ništa ne znam. Najgori greh čoveka je zaboravljanje samog sebe. Težnja za znanjem je prvi korak ka mudrosti. Nepravda ne vredi ništa i ništa nije vredno nepravde. Ne raditi ništa zlo je najveća mudrost i najveća vrlina. Budimo zahvalni na onome što nemamo, jer ništa nećemo osiromašiti. Budi strpljiv s tobom samim, sve je korisno. Mudar čovek čuva svoje prijatelje ne zbog koristi, već zbog prijateljstva. Pravi prijatelj je onaj koji zna sve o tebi, a ipak te voli. Najbogatiji je onaj koji ima najmanje potreba. Mudrost počinje sa čuđenjem. Ne zaboravi da si čovek. Istinsko zlo se ne vidi. Pazi na svoje postupke, jer oni postaju tvoje navike. Učiti znači setiti se onoga što znaš. Čak i kad mislimo da gubimo, učimo. Koliko više znaš, to više shvataš da imaš mnogo da naučiš. Prava mudrost je učiti iz iskustva drugih. Bolje je patiti nepravdu nego je činiti. Molitva je bolja u tišini. Nije najbolji državljanin onaj koji se stara o vlastitim interesima, već onaj koji se stara o opštem dobru. Mudar čovek zna da ga njegova glupost ne čini mudrim. Mudrost je šutnja. Čujem i zaboravim, vidim i zapamtim, uradim i razumem. Prava vrlina je nešto više od uma, ona je lepota duše. Nema tišine do one u kojoj možeš čuti svoju unutrašnju mudrost. Spreman sam piti otrov, ako su argumenti valjani. Čak i kada me prisiljavaju na greh, neću promeniti svoju prirodu, jer je bolje patiti nepravdu nego je činiti. Najlepši izlazak sunca je onaj u kome smo probudili svoju dušu. Ništa ne uspeva kao uspeh. Pravi prijatelj je najveće blago. Budi mudar i sebi dovoljan, jer nema većeg dobrog. To bi
video za Sokrata. Nadamo se da ste naučili nešto korisno i nadamo se da ste sada unapredili svoju mudrost. Zapamtite, svakim korakom i gledanjem ovih videoklipova unapređujete svoju mudrost, čak i više nego prosječna osoba koja ne gleda ove klipove. Samo nastavite da koračate hrabro i mudro u svom životu. Pozdrav!